I ovako veliki pozdrav. Ja sam dobrodošli u moj novi klip na mom kanalu. U današnjem klipu ću da vam preporučim 5 aplikacija da snimate Android ekran na vašem telefonu i to. Znači nije koja je najbolja, nego gledamo obično ovako. Po običnoj listu, evo ovako, imam belešku, napravio sam tu, evo imamo sad, znači još sam pravio, samo ih nema. Prva aplikacija je Mobizen, znači vidjet ćete o čemu se radi. Samo malo, kucate na prodavnici Mobizen i odmah će da vam izađe Mobizen i dobit ćete ovo. Mobizen, dobro, meni je sad Samsunga, vi dobit ćete primjer Huawei, nebitno. I ko oni sad 4.1 video, ovo je neki pametan. Evo ova aplikacija ima po meni neke mane, reći vam zašto. Na prvi Mobizen je imao znači više opcija, ovo samo imate da snimate. Dobro, imate da ubacite muziku, ali meni nije to radilo. To znači rezolucija ne može se podići, katastrofa je meni. Ja mislim, znači ovo da snimate preko ovo aplikaciju Mobizen, samo ako imate tablić, ja sam se zajebao. I nemojte na telefonu jer će vam biti rezolucija katastrofa. I još jedna mana je što može maksimum 12 minuta da snima, a više ne. To je to zapravo. Sljedeća aplikacija za snimanje, dobro, ovo ne možete naći na prodavnici, samo ukucate, ja preko ovoga snimam, na Google Play. Vidite ovdje neka mana, ima sanjat, taj se Boga ne saće, mislim, znači ista razlike, ima i dvojka i neću da projebo, ajde, evo sad ću izgledam, kako to ide, isključujem da me ne vidi, dešavanja su odlična. Imate tu, ne mogu sad ulazim da se ne odužava klip, dobra podešavanja i ekstra imate čak i ono touch da vam se vidi, ćete super. A na Mobizenu nema, a ova aplikacija najviše je do 15 minuta, zato jedina mana je kod aplikacije root. Treća aplikacija isto je sad, kod ove aplikacije nisam upoznat baš dobro, ali vidjet ćete čemu se radi. Ukucate znači samo na Google Play, show i dobit ćete ovo, sad ću vam pokažem. Da nađemo. Show, znam ima kao za snimanje nešto. Našao sam malo pre. Show. Mislim da nije ni to, čekaj. Show, jo. Našao sam ga malo pre, jo, mili bože. Hajde upisit ćemo rekorder. Zato što ćemo tako ono. Screen recorder. Show, znači ukucate, ako meni neće da izađe, znam, treba da mi izbaci show. Evo, ja sam show napisao i show, eto. Evo, ovo je isto dobro, sad meni nije telo, vidite, neko me radi, neko ne, znači meni nije telo, kad sam snimao ovim, počne da mi snima i zastopira se snimak i nema ga, nešto. Zato sad, ali imate odlično i ovdje podešavanje, znači da crtate dok snimate, možete da radite šta hoćete, zato sve preporuke kome radi. Sljedeća aplikacija je, sad ću da vam pokažem. Sad će da se učita ADV Screen Recorder, evo sad ću da vam pokažem i reći ću vam manu kod ovo. Evo ga, samo da vidim koliko sam dobro. ADV Screen Recorder, evo ga, znači ocena 4.4 i vidite. Evo ova mana, vidite, meni nije ta verzija, ova verzija, ne znam, mislim da je 4.5, tako nešto trebam verzije, zato
Evo vidite, ali je odlično, znači nema ni ovo, znači sve vam je kao Skr Pro, imate još bolje podešavanja, samo je to verzija zezda, inače ja bi preko ovog snimam, baš je odlično, pogledajte šta imate od podešavanja, što je cool, ima, znači moćno je, ja bi vam preporučio i snimajte ako vam se uklopi ova verzija. To je to. I evo ga zadnja po imenu sad će ukucate samo screen recorder, a jebi ga punjač me zezna, i dobit ćete ovo free screen recorder. Ne treba vam brut, ali vidite imate po 5 zvezdica nekome, znači meni 3,8, ovako meni neće da radi, sad ne znam nije razlog. Kod aplikacije, iako imate root, imat ćete još više podešavanja koliko sam ja čuo. Sad meni mana što meni neće nešto da radi, ne znam sad. Drugi vam možda želi, evo vidite tu je, ali nešto vam traži neki USB da povežete, nisam ni ja siguran, nisam upoznat dobro i to, skinite. I to je to za ljudi ovaj klip, ako vam sviđa ova preporuka, odmah lajkujte, šerujte video i komentarišite i naravno subscribe-ujte i pozdrav svima i čao ljudi.